na Odboru za obrazovanje, da čestitam našoj Irinki rođendan i odlazak u penziju, mada mislim da se to samo tako zove, jer ona neće da dođe u penziju, ali se ne sigurno da to ovo. Obično ljudi, eto, tako ne 35 godina radnog staža, pa odlaze u penziju. A ona ide u penziju sa 70 godina radnog staža. S obzirom da je radno vreme, normalno radno vreme, obavljala poslove koji su i u opisu radnog mesta, a drugi deo radnog vremena, znači drugi, recimo, 8 ili 10 sati, ona je radila na tim svim aktivnostima koje ja neću sad ponovo da napravim, pošto je gospodin Lucijan jedan mali deo, kao što je to što je ona radila, pošto je ona jako puno radila za, kažem, da ne napravim sve te manifestacije, sve te i pasopise, i sve ne i izložbe, i a posebno, zbog čega sam i htjela da, zbog čega sam i rekla da u ime Odbora za obrazovanje, ona je tu jako puno uradila što se tiče učavanja negovanja osnovnog jezika. Znam koliko škola je zahvaljujući njima počelo da drži tu nastavu maternjeg osnovnog jezika i ne samo osnovnog jezika. Ali ne govorim o susretima škola, da ne susreta osnovnih škola, to ne bi ništa bilo bez nje. Takođe i ta takmičenja republička, koliko godina je organizovala, onda kad se pojavio problem da ne može više, nisu nam priznali, odnosno deci nisu priznali ove diplome za republičku, ona je sve snage je uložila i izborila da imamo i ovaj međuokružno, da bi priznavali deci da budu ravnopravni sa ostalom decom koja idu na republička takmičenja, ne znam, iz fizike, biologije, hemije, geografije. Ovo je nešto bilo sa strane, ona to nije dozvoljavala i, kažem, borila i izvolila. I uče smo još tu, posle još nešto radila, kažu, otišla u penziju, nije kaj samo. Penziju, pa se pametala, još uvek voli, još uvek radi i ne znam se, i zato kažem, ona 70 godina rada, tako odlazi u penziju, a ima 60 godina života. Eto, to je to. Hvala, ja.